Na prošloj sednici Skupštine opštine Bečej odbornici su konstatovali ostavku zamenice pravobranioca opštine Bečej Ljiljane Andrić. Ona je 20. oktobra postavljena za zamenika državnog pravobranioca i radiće u sedištu u Novom Sadu. Sada je opštinsko pravobranilaštvo opštine Bečej praktično prazno jer od ostavke Vesne Živković iz marta 2021. godine novi pravobranilac nije nikada ni postavljen. Andrić je na mestu zamenice bila od kraja 2020. godine, te je 2,5 godine opštinsko pravobranilaštvo funkcionisalo upravo samo sa zamenicom. Predsednik opštine Bečej Vuk Radojević je rekao, odgovarajući na novinarska pitanja, da je takvo stanje on zatekao, da se nije donedavno znalo kako će se okončati izbor Ljiljane Andrić u državno pravobranilaštvo i navodi da će se intenzivno raditi na rešavanju novog problema. Što se tiče opštinskog javnog pravobranioca, sa zadovoljstvom možemo da konstatujemo da je naša sugrađanka koja je do sada radila taj posao, Ljiljana Andrić, izabrana za zamenika državnog pravobranioca za Južnobački i Sremski okrug sa sedištem u Novom Sadu. Dakle, verujem da smo svi ponosni obzirom da je naša sugrađanka izabrana tako značajnu i visoku poziciju. Ja sam posebno ponosan jer je ona bila moja saradnica i u Pokrajinskom sekretarijatu za poljoprivredu, pre toga takođe u opštini Bečej, tako da sam ponosan na sve njene rezultate i drago mi je zbog nje lično, jer je to zaslužila i dokazala kroz jednu zaista iscrpnu proveru koja je ovom prilikom zahtevala komisija za izbor zamenika državnog pravobranioca i drago mi je što je bila najbolja na svim tim testovima, ubedljivo prva. Naravno da je to sa druge strane problem za opštinu Bečej, jer smo ostali bez javnog pravobranioca, nešto što je jako bitno naravno za opštinu Bečej i pogotovo i u tom kadrovskom smislu. Ja sam uveren da ćemo u kratkom vremenskom roku uspeti da rešimo taj problem. Znamo da su uslovi, to je kriterijumi za izbor javnog pravobranioca izuzetno visoki i strogi. Ja se nadam da ćemo uspeti da nađemo, da će se naći neko ko odgovara svim tim kriterijuma koji su neophodni za izbor javnog pravobranioca. Apsolutno je to nama u interesu i ja verujem da ćemo u kratkom vremenskom roku naći nekoga ko ispunjava te uslove. Nismo znali da li će ona biti izabrana. Nismo mi mogli da imamo zamenu, nije to sportska ekipa, pa imate zamenu na klupi koja će odmah da uskoče sada. Evo, takođe, još jedna dodatno otežavajuća okolnost, obzirom da je izabrana na ovu poziciju, ali to su sve problemi s kojima se moramo suočavati i rešavati. Tako da bit ćete upoznati u narednom periodu. Nama je, kažem, pre svega u interesu da to rešimo. Tako da ćemo intenzivno raditi na tome. Predsednik Skupštine opštine Bečej, Igor Kiš, kaže da nije prihvatljivo da ta važna služba bude prazna. Nije lako doći, dosta je zahtevan i posao, a i konkurs. Vidjet ćemo. Svakako moramo to da odradimo, pošto je to naša dužnost i obaveza. To uopšte nije uobičajeno, nije ni normalno. To je jedna potpuno nova stvar, pošto se sa ovakvim činjeničnim stanjem nismo suočili u proteklih, mogu da kažem, možda i preko 15-20 godina, da nemamo uprava, a i Skupština naravno i veće mora da nađe za to neko adekvatno rešenje u hitnom nekom vremenskom roku. Ne bi zasigurno da kažem, a ne bi da govorim ni umesto načelnika uprave ili predsednika opštine, čisto u moje lično ime govorim i govorim na osnovu onih nekih informacija koje ja raspolažem, a ne bi naravno ni umesto Ljiljane Andrić. Kakve ja informacije imam je to da se planiralo da Ljiljana Andrić bude opštinski pravobranilac posle odlaska u penziju Vesne Živković. To se nije dogodilo.